Lepo izgledate, pa da kucnem u drvo, jel tako? Ali ajde, ne da, mi, da ne koristimo glavu. Šta vas održava tako vitalnom, tako živahnom? Šta me održava? Pa šta ja znam, rad me održava. I to što nisam neke one namčaraste naravi. A provokativnog naziva slačenje. Čak se i tu malo obnažete, pa me interesuje da, kako ste to prihvatili, kako ste to da na prvu... Je to svlačenje, neko sada verotsko svlačenje, to je ono više presvlačenje, da, svlačenje i presvlačenje, oblačenje. A recite mi, da li bi se zbog neke gluge obnažili inače sad? Ma gde ću sada se obnažavam kad se nisam obnažavala kad je trebalo? Ne, ne. Pa ja sam čak, za mene poznato da sam, to sam naravno glupost napravila, da sam odbila čuvar plaže u zimskom periodu, da trebalo pola nešto da se skine. Mislim, potpuna glupost, naravno, sad iz ove perspektive. Kad gledam na to, ali naravno da sad ne dolazi u obzir. Da li ste pristali za estetske hirurgije i da li bi zatezali botoks, odradili ili nešto? Ne, ja nisam. Evo zašto, zato što vidim da to je navlaka teška i onda, pravo da vam kažem, tu kraja nema. To kad postoje ove gospođe koji preteraju sa tim, pa onda prosto ne liče više na sebe, a pošto sam ja glumica, ja moram da imam izraz na licu, pa treba da imam i bore.